Srpska napredna stranka je danas u Moskvi na 15. kongresu Jedinstvene Rusije sa ovom partijom potpisala deklaraciju o daljoj saradnji. Jedan od prioriteta ove deklaracije, svrha zbog čega smo potpisali, je ublažavanje nove međunarodne zategnutosti. Cilj je da pronađemo i stvorimo novu politiku i primenjujemo je u našim građanskim društvima i da pronađemo nove načine da te nove bezbednosne izazove umanjimo što je moguće više. Ono što jeste takođe važno, mi ćemo izgrađivati svoje partije i razmenjivati iskustva, naravno istovremeno insistirati i na gajanju, na zaštiti kulturnih, humanitarnih, verskih vrednosti, posebno spomenika kulture, kulturno-istorijskih spomenika. Ono što može biti jako zanimljivo, mi ćemo i razmeniti iskustva kada je u pitanju razvoj omladinskih i ženskih organizacija u našim partijama. U svakom slučaju, u narednom periodu nas očekuju i razmene partijskih delegacija, a sve to u svetlu jačanja međunarodne, međupartijske saradnje Srpske napredne stranke i Jedinstvene Rusije.